Kao što znate, Borislav Stefanović, bivši potpredsjednik demokratske stranke, izašao iz demokratske stranke nakon uporne i duge borbe, nažalost neuspešne, da se demokratska stranka promijeni. Borko Stefanović je smatrao da je neophodno da se demokratska stranka prizna greške s kojima se suočava. Pre svega, došlo je do enormnog ličnog bogaćenja pojedinaca, korupcije, porasti nezaposlenosti, loše reforme pravosuđa, loše privatizacije, kao i otuđenosti stranke od naroda. Sve su to greške za koje Borislav Stefanović smatrao da demokratska stranka mora da ih prizna, da se izvini građanima Srbije, pre svega svojim biračima. Takođe, smatrao je da je neophodno da se funkcioneri koji su bili na samom na pozicijama gde mogu da odlučuju i koji su na neki način uticali da demokratska stranka vodi zemlju u pravcu kome je vodila i načini greške koje je načinila, da su dužni da se sklone, da se povuku sa čelnih pozicija. Takođe, Borislav Stefanović je ponudio i novi program, program koji se zalaže za državu socijalne pravde, jednakost i solidarnost, odbacivanje modela neoliberalnog kapitalizma i štednje građana, kao i prestanak favorizovanja vlasnika krupnog kapitala. Nažalost, njegove aktivnosti nisu odvele u pravcu kome se nadao on, za šta se zalagao, i većina članova koji su ga podržavali. Epilog je bio smena njegova sa mesta šefa poslaničkog kluba Demokratske stranke u Skupštini Republike Srbije. Nakon čega je Borislav Stefanović izašao iz demokratske stranke, a oko njegovog programa počeli su se formiraju pokreti Levice Srbije u svim gradovima Srbije. Srbija je danas u dubokoj beti, nezaposlenosti i siromaštva. Zemlja je izraženih socijalnih nejednakosti. Nažalost, ni Subotica nije izvedla ovaj trend. Subotica, grad koja je nekada imala nultu nezaposlenost, sada se suočava sa činjenicom da par hiljade ljudi godišnje odlazi iz ovog rada, to su po pravilu mladi, obrazovani ljudi. Takođe, vlada velika nezaposlenost, siromaštvo, apatija, grad koji ne nudi više ni nadu, ni budućnost. Čak i oni koji su zaposleni žive na ivici siromaštva. Najveći broj građana Srbije živi od minimalca. To su građani koji žive u strahu. Strahu od bolesti zbog lošeg zdravstva, strahu od budućnosti, strahu od nemogućnosti da školuju svoju decu. Pokret Levice Srbije boriće se za nezaposlene, za srednji sloj, za učitelje i nastavnike, inženjere, lekare, medicinsko osoblje, radnike i seljake, mlade i penzionere, osiromašene, obespravljene, žrtve loše tranzicije. Zalažemo se da i država i grad posvete građanima i njihovim potrebama, da se povećaju socijalna davanja. Borimo se da oporezuju više oni koji više imaju. Zalažemo se za prekid pogubne politike štednje građana, a u isto vreme za štednju državnog i partijskog aparata. Zalažemo se za ulaganje pre svega u obrazovanje, kulturu, zdravstvo, poljoprivredu i reindustrializaciju zemlje. Želimo stvaranje novog opozicionog fronta, ali ovog puta fronta koji bi bio baziran na programskom i vrednostnim osnovama. Krenuli smo političku borbu protiv ovog režima za bolji život građana Srbije i Subotice i pozivamo sve vas da se priključite. Srbija može bolje i Subotica može bolje. Ovo izlaganje bi pre nego što dam vam reč mom kolegi, dr. Draženu Mariću, koji će reći nešto više o programu Levice Srbije, završila bi citatom pesme Katarine Velike: ovo je zemlja za nas, ovo je zemlja za sve naše ljude, ovo je kuća za nas, ovo je kuća za svu našu decu. Hvala. Dobar dan, dame i gospodo. Želim takođe da vas pozdravim, da se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu. U svoje lično ime i u ime inicijativnog odbora Pokret Levice Srbije, koji predstavlja jednu novu političku opciju, novu i baš potpuno drugačiju u odnosu na sve političke opcije koje ste do sada imali prilike da vidite, koji su postojale,
naročito one koji su sebi imale neki prizvuk levice. Potpuno se razlikuju u odnosu na sve političke opcije koje danas čine politički milje u Republici Srbiji. Obraćamo se danas svim građanima i građankama Srbije, svim onima koji nisu privilegovani, svim onim ljudima koji se nisu snašli u ovoj decenijskoj tranziciji, nisu snašli iz razloga što im lični moral i kućno vaspitanje nisu dozvolili da se snalaze na ovakav način kakav je to postao običaj u Srbiji. Obraćamo se zaposlenima, nezaposlenima, studentima, mladima, starima, inženjerima, lekarima, svim ljudima koji žele da se okupe oko naše ideje koju ćemo predložiti u građanima u Srbiji. Ta ideja je koncipirana u našem programu koji je javni dokument. Bilo kom poslušivaču može da ga pronaći, je li tako, Pokret Levice Srbije, program u 24 tačke koje apsolutno pokrivaju sve što funkcionisanje jedne države i jednog društva podrazumeva. Dakle, naravno, prevashodno i ciljno ekonomija, privreda, poreski sistem, socijalna zaštita, preko obrazovanja, zdravstva, preko vojske, policije, pa do i takvih detalja kao što je odnos prema verskim zajednicama, status Vojvodine, Kosova, Metohije, ekologije i pitanje vezano za politički sistem i izbornu politiku. Suština našeg programa koji nudimo građanima i pozivamo građane da nam se pridruže koje naše ideje jeste ono što ste čuli, dakle, odbacivanje jednog koncepta neoliberalnog kapitalizma koji kao takav se vrlo selektivno primenjuje u smislu da je jedan način njegovog funkcionisanja u zemljama kao što je Srbija, a sasvim drugačiji način njegovog funkcionisanja u zemljama koje nam ga nameću i koje nam toplo preporučuju da tako treba. Ne slažemo se sa politikom da su smernice Međunarodnog monetarnog fonda nešto što predstavlja Sveto pismo, jer u svetu ne postoji zemlja koja je primenama mera Međunarodnog monetarnog fonda dobila bilo kakvu vrstu ekonomskog blagostanja. Zalažemo se za očuvanje našega prirodnih monopola, javnih preduzeća koja posluju pozitivno, zato što ih ne treba prodavati pod opravdanjem da će neko drugi racionalizovati upravljanje njima. Zašto to da se čini kada mi imamo dovoljno znanja i dovoljno veština da to sami uradimo? Ono što je takođe važno jeste da će fokus u našoj ekonomskoj politici, u našem programu, biti na malim srednjim preduzećima. U maloj ekonomiji kakva je Srbija, koncept malih srednjih preduzeća treba i mora da donese rezultate i samo kroz podsticajne mere za razvoj ove vrste preduzeća, kroz programe gde su vrlo tačno definisali, to možete da vidite u našem programu, konkretno koncept druge šanse za preduzetnike, uz maksimalnu edukaciju i podršku smatramo da tu leži mogućnost novih radnih mesta i zapošljavanja bez ikakvog prethodnog, da kažem, ponižavanja i apelovanja na strane kompanije i na strane direktne investicije. One su naravno dobrodošle, ali nisu dovoljne. Što se tiče same poljoprivrede, smatramo da je to jedna od ključnih stvari koje Srbija može da radi, koje Srbija treba da radi. Bilo gde u svetu gde sam putovao lično i razgovarao s ljudima, njima nije jasno zbog čega mi to ne eksploatišemo kada nam je već to, jel tako, dato. I u tom smislu maksimalno će poljoprivrednici biti zaštićeni, uvest ćemo neke nove sisteme socijalne zaštite za poljoprivrednike, a naravno to podrazumeva i to da žene koje se bavljaju poljoprivredom imaće celokupnu zaštitu kao i žene koje rade u industriji. Ono što je izuzetno važno je da će mi biti jedna socijalna država u pravom smislu te reči. Dakle, socijalna davanja moraju da identifikuju sve one pojedince kojima je pomoć potrebna, ali za razliku od dosadašnjih koncepata u zadnjih 15 godina koji su solidarnost bazirali na tome da porodica
i najbliži prijatelji treba da pomognu i oni su samo ti koji treba da pomognu ugroženim ljudima. Mi smatramo da je celo društvo odgovorno i treba da pomaže onim najugroženijim grupama i to je suština neke naše socijalne politike. Želimo kompletnu depolitizaciju funkcionisanja društva u Srbiji. Depolitizaciju zdravstva, depolitizaciju obrazovanja, depolitizaciju vojske i policije i želimo da osnovnim zanimanjima u ovoj zemlji, a to su učitelj, sudija i policajac i pravnik i lekar, obezbedimo dostojanstvo kako su nekada imali. Kroz vraćanje plata na nivo, to je prva urgentna mera presmenjivanja, a zatim kada se steknu uslovi i povećanje plata i penzija i ključno fokusiranje na kvalitet. U Srbiji, ukoliko građani prihvate ovaj naš predlog i apel, neće više biti podobnih, bit će svi podobni, a jedini uslov i kriterijum napretka zapošljavanja bit će kvalitet koji svaki pojedinac mora da ima. Zbog toga na obrazovanje ne gledamo kao na trošak, nego kao investiciju. Zbog toga u našem programu posebnu pažnju poklanjamo kako najstarijima kojima je pomoć potrebna, kroz razne vidove pomoći i oživljavanja sistema domova za penzionere, posljedne institucije, gerontodomaćice i tako dalje. Imamo čitav niz inovativnih mera u našem programu. Tako pre svega fokusirati na mlade, jer država koja ulaže u svoje obrazovanje i u svoje mlade nema budućnost. Želimo da ponovo afirmišemo jednu Srbiju u kojoj su svi ljudi ravnopravni i jednaki. Želimo da izbrišemo bilo kakav oblik diskriminacije i da svi imaju, bez obzira na pol, bez obzira na starost, bez obzira na veroispovest ili bilo kako drugo svoje opredeljenje, da imaju jednaka prava i da ne budu diskriminisani, naročito prilikom zapošljavanja. Odmah planiramo i da povećamo izdvajanje u kulturu i odbacujemo jedan katastrofalan koncept koji je doveo dotle da nam se omladina edukuje uz reality programe, koncept po kojem kultura nešto što podleže tržišnim zakonima. Kultura ne može to da bude. Kulturnu baštinu treba da štitimo i kultura mora uvek biti, ljudi koji su angažovani u kulturi, izuzeti iz tržišnih zakona. Upravo u tome vidimo taj neki ponovnu afirmaciju državnog intervencionizma, ne u smislu da se država meša u sve, nego da se meša upravo u one oblasti koje tržište ne može da reguliše po svojoj prirodi. Neko će nas pitati kakav je stav prema verskim zajednicama. Smatramo da Srbija treba da bude jedna laička država. Dakle, mi se nećemo mešati u rad crkava i verskih institucija, ali isto tako očekujemo od crkava i verskih institucija da se ne mešaju u rad državnih organa. Srbija nikada smatramo da ne treba da bude član NATO-a. Ukoliko građani smatraju drugačije, to referendumski pitanje treba rešiti. I ono što je posebno značajno jeste da ćemo biti prvi pokret, ja mislim u istoriji stranačija u Srbiji, koji će svako partijsko zapošljavanje tretirati kao krivično delo i zakonski sankcionisati. Ako je neko mislio da se šalimo i da ličimo na sve one prethodne, ne ličimo. Mi želimo da stvorimo jednu Srbiju u kojoj su svi ljudi ravnopravni, u kojoj ljudi na osnovu svog znanja i kvaliteta mogu da stvaraju neku svoju bolju budućnost. Srbiju koja nije javna deponija, nego u kojoj se zaista čuva ono što nam je priroda dala, kroz jednu reformu celokupne javne uprave, kroz jednu reformu poreskog sistema, poreske politike, u kojem bi politički sistem funkcionisao na proporcionalnom sistemu, ali personalizovan. Dakle, lični i neposredni izbori za sve važne funkcije, ne samo gradonačelnika, nego javnih tužilaca, sudija, načelnika policije, dakle da građani u lokalnim samoupravama biraju i opredeljuju ljude koji će voditi tu lokalnu samoupravu.
Pošto sve ostale detalje imate u našem programu, mi ćemo naravno sada ostaviti mogućnost da nam postavite pitanja. Hoću samo da kažem za kraj ili za novi početak da ova borba neće biti ni malo laka. Ova borba će dugo da traje. Ovo nije borba za ničiji interes, jer ovi ljudi koji stoje pred vama nisu članovi nekih drugih stranaka, pa sada prelazimo, nisu preletači, mi smo bez političkog iskustva, nikada do sad se bavili politikom, nismo, ali verujemo da možemo svojim znanjem, jer smo stručni u poslima kojim se bavimo, svojim znanjem i svojom energijom, da ovoj zemlji donesemo taj neki boljitak, za to nam je potrebno da nam se pridružite, ne da glasate za nas, nego vas pozivamo da nam se pridružite i da aktivno zajedno sa nama na lokalu počnemo da stvaramo nešto bolje, jer ova zemlja to ne samo da može i mora, nego i zaslužuje. Hvala vam puno. Kakav je vaš stav prema eurointegracijama, prodaje zemlje strancima? Koliko očekujete članova Demokratske stranke da vam se priključi i sa kim ćete, pošto ste rekli da imate nameru da učestvujete na izborima, sa kim očekujete da ćete moći da sarađujete i koalirate, recimo? Jel možemo jedno po jedno? Prvo pitanje je bilo za prodaj zemlje, ako se dobro sećate. Stav prema eurointegracijama. Stav prema eurointegracijama. Srbija je uvijek bila deo Evrope. Srbija je po svim i vrednostnim i istorijskim i kulturološkim činjenicama i nasljeđu deo Evrope. I mi smatramo da Srbija treba da bude deo Evropske unije, ali ne slažemo se sa tom mantrom i nekom opštom psihozom pravca. Nama Evropska unija nije cilj. Nama Evropska unija sredstvo jedne bolje. Želimo da Srbija na taj način izgradi bolju socijalnu Evropu. Dakle, ne slažem se da s konceptom, i niko od nas se ne slaže sa konceptom, da mi treba da nas popravu napredimo da bismo bili članovi Evropske unije. Ne. Smatramo da mi treba da popravimo Srbiju i nas same zato što tako treba da bude, a onda takvi će nas sasvim drugačije i tretirati i u smislu tih evropskih integracija. Srbija treba da bude deo Evropske unije. Što se tiče prodaje zemljišta, to ni jedna zemlja na ovom svetu ne radi. Dakle, ono što je naša, ono što je prirodno, jedna je stvar davanje zemlje u zakup i određeni komercijalni ugovor, ali se apsolutno protivimo bilo kakvom prodaji zemljišta, i ono što se takođe izuzetno zalažem jeste ravnopravan tretman i domaćih i stranih investitora. Kada sam putovao kroz Srbiju, neću sada da imenujem grad, veliki bilbord na ulazku u taj grad je bio investitor i strani investitori, dođete ovde, je sve za džabe. To je jako, jako lošu sliku, jako lošu poruku šalje. Dakle, zašto ograničiti da se subvencije za nova radna mesta mogu da dobiju samo strane firme? I to, je li tako, znate koji stoji za subvencije? Ne, dakle, potpuno se izjednačiti sve one ljude koji su, je li tako, domaći, koji žele da investiraju, i staviti u isti ravnopravan tretman kao i strane investitore. Tako da, apsolutno se protivimo bilo kakve vrsti prodaje zemljišta. Ima jako puno državnog zemljišta koje se zbog raznih birokratskih zavrzlama ne izdaje domaćim poljoprivrednicima. Pa zar je moguće da svako leto ljudi s traktorima dolazi i pokušavaju da apeluju na neke ljude po lokalnim samoupravama da se to konačno promeni, a da ne mogu da dođu pred resorno ministarstvo, jer Bože moj, to je ipak Beograd, a tamo ne sme se pravi gužva u saobraćaju. Tako da, to je što se toga tiče. Šta je još bilo? Koliko očekujete članova Demokratske stranke da vam se priključi? Pa, ja sad tu mogu da govorim o neku svoju lično ime. Ja bih najviše volio ono kome se mi obraćamo, jesu ljudi koji treba da se prepoznaju, ljudi koji su polako počeli da se umaraju, da tižu ruke i da smatraju da je svako isti. Mi nismo isti, i najviše bih volio da ti ljudi koji praktično, jel tako, ni ne izlaze na izbore, da nam ti dođu. Ali svaki član Demokratske stranke koji je razočaran u ono šta je ta stranka radila u poslednjih 10 godina i koji zaista sledi principe i ovu ideju koju mi afirmišemo, je dobrodošao. Dakle, mi ne nudimo nikome nikakav interes. Svi ovi ljudi koji ovde vidite, svaki ljudi na lokalu, su tu zbog naše ideje socijalne pravde i socijalne države. I to nije nikakav populizam
grčke Sirize i španskog Pondelosa, naprosto to je jedna ideja u koju mi verujemo, a to je jedan sistem vrednosti i način života koji smo mi imali i koji se u ovoj nekoj nesretnoj decenijskoj tranziciji izgubio. Mi nećemo da prihvatimo da je to nepovratno izgubljeno, za to ćemo se boriti i takvi nam ljudi, nekompromitovani i stručni. Dakle, to su dva kvaliteta koje mi tražimo u našem pokretu. Ako ima takvih u demokratskoj stranci, bilo koji demokratskoj stranci, svi su oni dobrodošli. Sa kim očekujete da ćete moći sarađivati? Pa to su neka pitanja, ja to lično ne mogu da vam kažem, jer mi smo evo ovde došli bukvalno iz jedne pozitivne energije i u jednom apelu javnosti da nam se priključi. Dakle, to su neka strateška pitanja koje će verovatno neko rukovodstvo pokreta definisati i dati smernice. Ono što sigurno mogu da kažem je za svako neko se slaže sa 24 tačke našeg programa, dakle mi smo otvoreni za saradnju sa njima, da. Pokrajinski lokalni izbori, dakle kako izlazite, da li samostalno, da li koalicije sa nekim i koje su to stranke sa kojima biste vi mogli u koaliciju? U svakom slučaju, o koaliciji će se razgovarati kad izbori budu raspisani. Ono što sam već pomenula jeste da je u pitanju opozicioni front baziran na programskim i vrednostnim osnovama. Mi jesmo opozicija ovom režimu, želimo bolji život, međutim, ne mislimo da treba saradnja pošto poto sa strankama koje su potpuno različite ideološke i programske orijentacije. Prema tome, pretpostavljam da to desnica neće biti sigurno, a da li ćemo ići sami ili ćemo ići u koaliciji predizbornoj s nekim, o tome će se još razgovarati. Ovako, dakle, kako građani da naprave distinkciju između DS-a, koji je takođe sebe negde video tu kao neki levi centar, dakle, koliko ste, uslovno rečeno, levlje od njih? Koja bi bila to glavna razlika u odnosu na stranku iz koje je izašao Borko Stefanović? Jedna od osnovnih razlika jeste činjenica kako se ophodimo prema prethodnom periodu. Mi smatramo da su postojale greške i da te greške treba prihvatiti i priznati i zbog toga se izviniti građanima Srbije i biračima. Demokratska stranka nije bila spremna za tako nešto. Takođe, smatrali smo da novi ljudi trebaju da dođu na čelnu poziciju u demokratskoj stranci i to je bila jedna od osnovnih stvari gde se Borko Stefanović i oni koji su podržavali njegov program i njegovu ideju o promeni nisu slagali. Druga stvar odnosi se na sam program. U pitanju je demokratska stranka je stranka socijaldemokratske orijentacije. Mi smo u tome značajno levlje. Mi se borimo za solidarnost, jednakost, zatim protiv neoliberalnog kapitalizma i bezuslovne štednje građane koje smatramo da dovodi i daje izuzetno loše rezultate. Činjenice da je koncept koji je započela demokratska stranka prihvatila Srpska napredna stranka i smatramo da tu nema bitne razlike u samom pristupu politici i ekonomiji. Mi se zalažemo za državu socijalne pravde, za uticaj i intervenciju države gde je to neophodno. Mi smo za reindustrializaciju, mi smo za to da se jača naša privreda, za mala i srednja preduzeća, a ne isključivo orijentacija i čekanje da nam neko spolja. Smatramo da investicije spolja su dobro došle, ali da ne smemo biti neko ko će da čeka i očekuje milostinju i zadovoljava se minimalcima. Smatramo da Srbija može bolje i više. Sećamo se perioda kada je to bilo drugačije i iskreno verujemo da može bolje. U našem programu, ja ću samo da dodam, imamo vrlo jasan odnos prema antifašizmu. A recimo svedoci smo da danas u nekim političkim partijama koje sebe smatraju levičarskim opredeljenjem, danas koje postoje i funkcioniš,
funkcionišu, imate ljudi koji su vrlo skloni reviziji istorije. Dakle, naš pokret je praktično prihvata onaj sistem vrednosti francuske revolucije. Dakle, sloboda, jednakost i bratstvo. Ponosi smo na antifašističku borbu novinu po prostorima, ali isto tako i osuđujemo svaki zločin koji u to ime počinje. Tako da, zaista istinski se i programski i suštinski vrednostno razlikujemo od svih postojećih partija koje, jel tako, u zavisnosti od istraživanja javnog mnenja, pa i na osnovu njihove procene šta je popularno u glasačkom telu, koriguju neke svoje javne nastupe. Dakle, vi od nas ćete uvek čuti doslednost i odbacivanje ovoga što su apsolutno sve strane danas prihvatile, da je neoliberalni kapitalizam, dominaciju krupnog kapitala i tako dalje. Mi imamo vrlo jasnu poruku za krupni kapital u ovoj zemlji. Dakle, ako ste spremni da plaćate poreze, jer znate da će to plaćanje ići u bolje, kvalitetnije obrazovanje, u zdravstvo, za vašu decu, za vaše komšije, za vašu užu i širu porodicu i tako dalje, e, onda imate podršku od nas. Ako ste spremni da plaćate svoje radnike sa svim porezima i doprinosima koje zakon propisuje, imate podršku od nas. Ukoliko ste spremni, recimo, da prestanete s praksom dogovaranja javnih namještenih tendera i tako dalje, imate podršku od nas. Ako to nije tako, mi ćemo se boriti da to tako bude. I po tome smo vrlo, vrlo, kažem, neko će nas možda nazvati raznoraznim pežurativnim imenima, uplašen da će se nešto zaista promeniti. Mi sami to ne možemo, mi ćemo se boriti, ali nam trebaju svi ljudi, svi pojedinci koji su prestali da veruju. A takvih je jako, jako puno, jer izlaznost na izborima to pokazuje. Koliko za sada u Subotici imate okupljenih istomišljenika i gde vidite svoj prostor ovako sad, pošto smo mi lokalna televizija, to nas najviše i zanima. Dakle, lokalna politika u gradu, gde vidite svoj prostor, gde vidite tu kritičnu masu koja će glasati za vas i da li imate možda neki plan, možda još rano, ali za politiku kada je Subotica u pitanju. Dakle, mi smo danas došli da se predstavimo ljudima i da ih pozovemo da se pridruže. Subotica, većina nas je ovde Subotičan, Subotica je od uvek bila evropski grad, od uvek je bila grad jake ekonomije, multikulturalnosti, jednog fascinantnog istorijsko-kulturološkog nasljeđa, i mi ćemo se boriti da takav sistem vrednosti u Subotici ponovo bude uspostavljen kroz jačanje ekonomije. Dakle, industrijska zona u Malom Bajmu koja je dobra stvar, ali nije dovoljna. Koliko je novih radnih mesta otvoreno u toj industrijskoj zoni, a koliko je zatvoreno zbog nekih vrlo spornih privatizacija, je li tako, recimo, samo 7000 ljudi je radilo u Severu, 1500 ljudi u Bratstvu i tako dalje, a vi se hvalite sa otvaranjem 200, 300, 500 novih radnih mesta u industrijskoj zoni. Dakle, to je dobro, ali nije dovoljno. Želimo da oživimo nešto što Subotica ima, dakle, one neke naše komparativne prednosti u smislu nekog turizma, i želimo da maksimalno damo podršku, ovde je plodna zemlja, damo podršku poljoprivrednicima i poljoprivredi, i to su neke stvari koje u ovoj zemlji nisu potrebne strane direktne investicije. Nije potrebno da čekamo velike, milionske ugovore objavljene velom tajnosti ne znam kakvih investitora iz dalekih egzotičnih zemalja. To su stvari koje Srbija može sama iz naših budžetskih sredstava i sredstava koje lokalna samouprava prikuplja, a naš je koncept takođe i koncept decentralizacije, da se sredstva koje lokalne samouprave prikupljaju i koje su na neki način njihova, ostave njima u najvećoj mogućoj meri na raspolaganje, da bi lokalne samouprave mogle na licu mesta decentralizovano da donose odluke, da stvaraju određene pretpostavke za rezultate, a ne da neko iz nekih, jel tako, udaljenih centara odlučuje o tome. Dakle, s tim što će svako imati, podsećam, sistem odgovornosti. Dakle, od
direktora zdravstvenih centara, direktora škola, svako će morati i odgovarajući, jedino će rezultati ga držati. Neće biti podobni i neće biti, jel tako, zaštićeni. Dakle, sistem kvaliteta kroz ono što Subotica ima, što ne treba puno, ne treba neki veliki krediti da se dižu, to su stvari koje već postoje, samo u ovom gradu postoje, ja mislim, 10 do 15 strategija razvoja i turizma i ekonomije ovoga grada, koje stoje, jel tako, lepo su napisane, ukoričene i niko na implementaciji tih stvari ne radi. Mi želimo to da promenimo i da se učinak i rukovodeće mesto meri na osnovu rezultata. Da li imate ambiciju da postanete članica Internacionale Demokratska stranka, to jeste bila? Želimo da okupimo, jel tako, sve. Imamo čak i ideju, to u programu piše, tako što se tiče spoljne politike, to je ono škakljivo pitanje, kada se nalazite na ovoj geografskom, na ovoj geografskim širinama i dužinama, ali mi imamo koncept formiranja za početak jedne balkanske konfederacije, gde smo sa, jel tako, sa ljudima i pokretima koji su sličnog opredeljenja kao i mi već razgovarali, u kojem bi se neka pregovaračka pozicija tih zemalja koji su nekim predintegracionim procesima pojačala i u kojima bi se zaista i pojačala pregovaračka pozicija prema međunarodnim kreditorima, jer Srbija je prezadužena zemlja. Svaka vlast u poslednjih 15 godina se hvalila time da se mi sada zadužujemo sporije nego što je prethodna vlast zadužila. Ali se zadužujemo više i više. Dakle, ako vi podignete kredit koji je prošli put bio 7,5%, a sad ste ga dobili za 3,5%, to nije uspeh, niste manje duže. Dužni ste još više, samo se malo sporije zadužujete. Dakle, mi se moramo vratiti našoj ekonomiji, stvaranju nečega novog, proizvodnje, reindustrializacije, da se iz vlastitih izvora probamo pokrenuti razvoj srednjih preduzeća, a ono što naprosto moramo na neki način da ostvarimo jeste da se promene uslove, da se izvrši neki reprogram dugova, jer mi međunarodnim kreditorima oni znaju da Srbija ne može da vrati 20 milijardi dolara duga i tako dalje. Dakle, naprosto oni postavljaju sistem vladanja svetom tako što vam daju kredite pod uslovima za koje oni znaju da ne možete da ih vratite, a onda po tom osnovu postavljaju vlade i upravljaju praktično državama na taj način. Mi ćemo pokušati, ne možemo sami, zbog toga imamo ideju u Balkanskoj federaciji, a kasnije širenje podizivanja sa svim levičarskim, iskrenim levičarskim pokretima širom Evrope, levo, ako ste pratili rezultate u Španiji, ponovljene izbore u Grčkoj, dakle, to su sve rezultati koji ulivaju nama ovde veliko ohrabrenje. Još kratko odnos Srbija-Vojvodina. Htela sam samo da odgovorim na prethodno pitanje. Da, ima zainteresovanih u Subotici, javljaju se grupe građana, javljaju se pojedinci, javljaju se članovi nekih drugih stranaka, ali mnogo više onih koji nikada nisu bili do sada angažovani. Pomenula sam da inicijativni odbor ima 20 članova i ono što je sada to je odbor, ali sem toga imamo mnogo veći broj zainteresovanih. Pokret će biti registrovan u narednih 10 dana sigurno, tada ćemo tačno znati koliko članova imamo, a sledeća aktivnost jeste i skupljanje potpisa za registrovanje stranke. Što se tiče programa za Suboticu, na tome se već radi i čim bude gotov, to će biti tema jedna od narednih konferencija za novinare, kako sam rekla, nadam se u našem prostoru, nakon već registrovanog pokreta. Vojvodina je deo Srbije i autonomna pokrajina, kako ustav i zakon definišu, to je šta po tom pitanju. Niko od nas nije političar, to je strašno važno da znate. Ko političara hoće da pređe kod vas lokalno, iznila bi sme da se otkriva? U svakom slučaju mi ne želimo one koji su bili u vrhu jedne partije. Bilo ko je imao mogućnost da utiče na donošenje odluka, smatramo da ne može da da doprinos ovde, budući da smatramo da su odluke koje su donošene u prethodnih 10 godina u velikoj meri bile pogubne i za grad, i za region, i za državu. Članovi su dobro došli, funkcioneri ne.
Oni su pokazali šta znaju, kako znaju, koliko znaju i koliko mogu i umeju. Smatramo da treba dati prostor nekim drugim ljudima, nekim drugim pogledima na svet. Ne želimo matricu koja je sada postojala, da se ljudi profesionalno bave time, da na taj način dobijaju radna mesta i na taj način posle budu vezana i za to radno mesto i politiku i svi međusobno u prijateljskim, kumovskim, rođačkim i ostalim vezama. Smatram da to Subotici u svakom slučaju nije koristilo i želimo da pokušamo potpuno drugačije. Hoćemo da pozovemo ljudi koji znaju i da unutar pokreta svako ko je stručan za određenu oblast poče to i da radi. Mi apsolutno nismo podelili niti razmišljamo nikakvim funkcijama, titulama i tako dalje. Znači, kada smo rekli potrebno su nam članovi, potrebno su nam ljudi oko ove ideje, a ko će šta da radi, to će zavisiti od onoga ko je za šta stručan. Mi imamo već jedan respektivan broj ljudi, najviše nam se mladi obraćaju, koji u ovom našem programu vide onu Srbiju koju smo svi mi nekada malo starije tako živeli, osetili da je tako nešto moguće. Dakle, u tom smislu potrebni su nam ljudi da nam se pridruže na menjanju ove slike i svako će raditi ono za šta je stručan. To će možda nekom delovati idealistički, ali verujte, nema nekog čarobnog tajnog recepta na pitka kako učiniti stvari dobre. Biti mali u ekonomiji je u principu dobra stvar. Vrlo lako je zemlja od 400 kilometara sa 6,5 miliona ljudi dovesti u red. To je jedan ozbiljni grad u nekoj razvijenijoj državi. Dakle, ništa sem principa da kvalitet opredeljuje, a ne podobnost. Zato je naša poruka bila usmerena za sve one koji se nisu snašli, za sve one koji nemaju pod znacima navoda pedigre.